Jeste ljudi, ono spomenuli se game od ljudi, danas ikamo respawn ljudi, danas ćemo radit, mene ne sto ovaj WAN, moramo sad novi WAN, ovaj ljudi ćemo, to je pištol, već se vidi, gore piše Dual Grantate pištol. I ovaj ćemo zadnji, vidio sam jedna klika koja je previše jak s tim, a ljudi, vidimo se kad, možda ćemo ovo dostaviti. Ljudi, imamo ljudi ovo čudo, bam, ja mislim da ovaj pištol baca bombi, a već mi se čini, možda sam ga jednom vidio ovako da baca bombi, vidjet ćemo ljudi, vidjet ćemo, prvi game s tim, šta vi mislite, baca, baš to preslika, hold over, ok, mislim da je bombi. Ja, rekao sam da je bombi. Kad ćeš crknut? Hej, ljudi, baš me laga, mislim da moram da... Ljudi, baš me laga, moram da ugasim, mislim da upalim. To je to, ljudi, čekaj da vidim. A baš mi laga, je li od pištola ili... Ljudi, moram da ugasim da upalim, 100%. Ljudi, vidimo se kad ugasim da upalim. Ljudi, tu smo, možda sam popravio, ajmo da vidimo, ljudi, molim te, samo ne može, ljudi, ne znam ni šta ću radit. Ok, sad može. Ne pre! Ajde ga i buši sad. Ajde, nije on boli. Ja sam baš dobar sa vafom, ovako baca bombi. Kako sam znao, ljudi, da je to sa bombom i ti ćeš vidjet. Kako ćeš ti vidjet, sine moj? Ajde, bežite svi kod mene. Samo 2 metka. I verarscht. Ok, baco je bombu, jeste vidjeli to? Easy, lagano, ljudi. Jel ovaj pola helta? Jeste, možda je pola helta? Ok, idemo. Ljudi, ne pričam, izvinite. Moram ovako jedan. Ja moram da se koncentriram, ne znam ni kako ću da se koncentriram. Baš... Jeste. Ljudi, me još laga, ljudi. Je li to zbog pištola? Vidjet ćemo, ljudi, ajmo da promijenimo municiju, da vidimo baš da vidimo je to to. Šta ćemo sad? Sidi koji je to? Previše. Ok. Uzet ćemo od mojeg vafi ajmo ovaj. Je to ili... Ok, ne može mi još. Ovo mi se polavilo poslije kad crtem. Znaš šta? Auć, pardon. Ok, sad će mi polaviti. Ljudi, samo ne može... Ne znam, ja ću se ubiti. Ok, sad može. Ja sam previše dobar s ovim... Aj, šta ti bataš, Bobe? Nemaš ni pojma šta radiš. Šta? Špalo mi viple stigo. Ajde, premoram ja više kilova da uradim. Ajmo. Ovaj pištol mi se ni hić ne sviđa. Ni hić. Samo da vidim ko ima više kilova. Samo imao vipleš više, ja ću se ubiti. Molim te. 14, 9, 3 puta. Ljudi, mene bukvalno laga. Ne znam, ostavite u komentari je li vama laga ili ne. A promenit ću. Moram sa Randajka. Još 23. A ljudi...
A ljudi, čo sam ovdje možda tako ljudi, ja sam 48 level, to sam včeraj dobio i Lex, ovi baš zadnji Lex, košta samo 28.000. Je to bug? Ne znam, baš košta 28, 48 level. Ljudi, ostavite u komentarju, ja ću kupiti. Bukvalno ostavite u komentarju, će li kupiti ili ne. A ne paše, a ne mari. Ne mari ljudi, moj ovi Lex, mislim da je, koji level je on. Mogu da vidim koji level je. Šteta. Idemo još jednom, ajmo da probamo jednu drugu mapu, to ćemo ovu prvo nećemo, ovo je previše teže, ajmo još jednom, malo neću laga, samo laga, ne znam ništa što radit. Ok, ne. Ima li ovaj skin? Sad mi ne laga. A laga, ajde prebeži kući. Sva misli, ne znam šta je to. Aha. Double kill sam dobio. Woohoo, baby. Imam jedan pojma. 2 kills. Bam, bam. Ja sam nekog tamo. Promaši sve. Je, šta se ovdje događa? Bog zna ovdje kući. Bilu. Bam, bam, bam. Ok, tamo je već neko crkno. Ovaj... Skidam mu helta, to je to. Ajde, preubi ga. Ej, ne znam ni šta će događa. Odo ja kući da se ja hilam. Gdje smo stali? Hehe. Ba, ljudi, ne znam ni šta se događa. Kako mi laga, kako? Ispričat ću ljudi, šalim se, neću sve iz početka. Moram do 50 level, a samo imam sve maksimum, ja sam najsretniji čovjek u svijetu. Poslije ćemo neku drugu igricu snimat i tako dalje. Kad završim jednu igricu, pa ćemo ovu, pa drugu, pa... Badlands, ne znam hoću li da snimamo. Ovdje u sobu nemam ni hić interneta, Badlands. Respawn je pola. Mislim da je pola, ne znam. Ej, ajde beži kući. Kako će sada vidite? Ja moram ovu kratku epizodu, ljudi. Mene laga, ne znam ni šta mi laga. Sad mi laga. Kako će sad da vidite? Respawn. Ne znam koliko ću da snimam. Ljudi, ajmo da stopiramo da vidimo mogu li snimat kad ne... Ljudi, završilo se. Mene je još lagalo. Bukvalno još mi lagalo. Ne znam što se događa prije. O ne, još 2 levela. Ljudi, još 2 levela. Pa sam level... A što je to level 1? Ima puno viga, čekaj. Evo ga. Bam, stigne. Ljudi, mene je još laga. Ok. Ljudi, ovo se mi se sviđa kao Nikola. Čekaj, ovo mi je najbolje. Za malo je najbolji, a sve je maksimum još. Ljudi, to je to za epizodu. Ljudi, bila kratka, mene baš koči, čekaj. Vidi, koči mi. Ljudi, ostavite like i subscribe i stisnite ovo dugme ding, a vi se vidimo na sljedeću epizodu. Bye!